Kako da ne? Da ne teklite, možemo li se dogovoriti prije nego što krene bilo koja rasprava oko IT nešto? Vidio sam da šiješ jako lijepo šorceva. Isto. Možeš i sljedeći put da doneseš onaj metak. Da me izmeriš, da mi napraviš dva šorca i dvoje bermuda, ja ću ti to sve nadoknaditi. Ne znam, nije to sve u tome. Da će šefica, dobar sam, ja sa njom čujemo se i preko WhatsAppa. A dobro onda, ako kaže... Ako može, eto, dva ona šorca, jedna bi, ja volio bananu jednu da mi napraviš. Slušaj, Džefa, banana ide odavde. Molim te, odavde ovako ide banana. Možeš i života ti moga. Džefa, dve mandarine i bananu, napravi mi takav šorc, molim te. Molim te. Dobar dan. Dobar dan. Kako se ne, hvala duša. Nikad gore. Nikad gore, a? A bit će bolje. Da, uvijek. Dobar dan. Šta ovo, to je za odabrane. Da, ja sam, čisto da prošetam, da vide. A si ti u odabranu, nisi? Da. Jesi? Pa normalno, ja sam uvijek. Vakiću! Stvarno sam u odabranima. Ej, a ima tu i ovaj žestodin. Laža nije u odabranima, da laže, ja sam uvijek u odabranima. Dobar dan, mama. Dobar dan. Gdje su žetoni? Ko je u odabranu? Nemoj da vučeš, si ti u odabranu. Ja sam, Žeko, pa ne lažem. Pa on poslušao. Nemoj da lažeš, očuli oni, ako lažeš, najebaćeš. Ne lažem. Ne lažeš, eto. Sad je ovo za nas. Kako ste mi, bro? Lepo mi izgledate. Da, vidiš što je lepa ova devojčica. Jeste, pa nam. Kako ste? Dobro, kako si ti? Dobro sam, pa. Snalazi se. Nas su izabrali za potrčke. Jo, pa lepske, pa kao pani. Smo slatki. Slatki ste. Wow. Izbilje ti kažem. Znam, to nas svi kažu. Posrećete me na nekoga. Na koga? Na koga? O, dobar dan, gospođo, farbanja. Dobar dan, gospođo, što ste lepa. Krenulo danas farbanja. Da. Ulepšavanje malo. Ima farba da se kupi u prodavnicu? Nema, gospođo, ja sam ponela svoje da me ne bi tu upropastili. Ja se, farba ime muškarci. Moja kuća, ja sam odabran, ima ženo ko apoteka. Žetoni i tamo hemija. A malo, budite ljubazni, podajte malo i komšijama. Ako budu uvijek smo podavali komšijama, Bože, sad to uvijek. Bože, sad. Čekaj, pa onaj dečko, budali. Samir, a? Samir. Znaš šta, uzmite onu pesmu Trla baba landa i prođe dan. O, poštovanje, kako ste mi morali da zagrati. Možda tako jedna pesmica, Trla baba landa i prođe dan. Kako ne možda. Sećaš ti te pesmice? Kako se ne sećam. E pa to, dajte. To je ovdje omiljena pesma svih za druga. Znaš što, ovo je novo? Jel ovo je novo? Kako ste? Predsednik, gospodin predsednik. Kad je došao ovaj? Sad u zbogu. 30 sat, 40. A, nemoj. Da, i on je ova mala devojčica, znači ste vidjeli nju? Koju? Ovo, gdje je Tamara? O, gdje si mesure, kako je? Dajte, molim vas, dajte me Samira, dajte Samira. Jedan šort za mene da te reklamiram, čehva. Jedan komplet za mene da te reklamiram, duksi šort. Ne mogu donesi. Ne smiješ. Ne. Zdravo. Kako si? Evo, onako, nije loše. Nije loše. Samire. Ej, alo, ajmo kasnije to. Merlin Bamfić. Evo. Je, Samire, Džefa. Poštovanje, kako ste? Ajmo, komu pleo te plazenice? Šta? Mi ćemo ste. Ha, žetonci. Žetonci. Ajde, idemo sada. Superman. S nekom je osmišljaju šta će da pevaju, šta će da rade. Ljudi, podijelite se u grupe i vidite što će da pjeva. Znaš mi drago. Ajde, lijevo. Kako ste? E, dobro, nešto malo bolesna bila noćas, ali bit će okej. Kako sam se snašla? Katastrofa. Mislim, nisam se ja katastrofa snašla. Katastrofa. Jeste, teško. To si žicao. Ja sam žickara stara. Dobro, moj. Kako ste vi, gospođa? Dobro, vi, gospođa. Evo došli da vi šta vi radite. Evo, radno. Jel radite? Dobar dan. Ja, pošto sam u Pabu od prvog dana, pa su se neki još izmenili. Da znate samo da sam ja pre neki dan, nedelja, tačnije, ceo pub sam sredio. Od paučine, metenja, riba... Ceo pub ti očistio, ribao, sredio. Dobro, kako ste? Ništa, evo došlo, mi ću da vidim šta vi radite. Devoj, bre, dečko! Alo, dečko! Kompozitor! Ajmo, vidi kako kuhinja prljava. Evo, ovako, da vam kažem. Šta će da mi kažeš? Nova, tamo. Tamara! Evo je. Slušaj, kralj. Da vam kažem. Napišu pismu. Koliko mora da bude u grupi? Dvoje, troje, ne više. Mora biti dvoje, minimum, troje, maksimum.
Od 2 do 3 čovjek. Hoćeš sa mnom i sa Kukjevićem, iću. Iš ti, Vidjan. Evo sad ću, samo da vidi sa Džehom. Ovo ste već počeli da... Ova nova dama koja je došla, ona je odlučila, odlučna je u tome, radi na tome, dobro, da li će uspjeti, to će biti prva osoba, čini mi se, od kad traju reality, ona će da uvede u red, da svako pere za svoj, svojim kjuri, svojih opominje. Po cijele dane. Međutim, imamo problem. Imam mali, ok, nije to problem. Deterđenti nisu problem. Problem su nam, nemamo gdje suđe kad operemo da stavimo. Nemamo ni krpe. Nemamo ništa. Pravite sami. Imate peškira, bacate po imanju. Baca, ja sam stavila u ekonomsku, odmah smo pobacali. E, vidiš? Opere se i to se opere, lepo. Pa bude prostirka. Dobro, nije meni problem. Nema frke što su mene. Mora da se snađete. Milice! Ja sam potrudila se sad koliko mi ide, koliko uspijevam. Nemate reru da mi sjebete šporet, samo da vam kažem. Lepo ovo, redovno, svake nedelje treba da se riba. Posle to zagori, pa se upali, pukne staklo i te stvari. Kako? Žica, lepo, svake nedelje. Svake nedelje da ste lepo to oribali. Evo, već ste sve sjebali. Pogledaj ovo. Slažem se. I posle nemate šporet, pukne staklo, pa nema šporet, pa nema šporet, pa nema rerna. Jel bebica donje kemiju? Redovno da ribate. Stoka, gospođe, stoka. E, pa što onda malo ni ne pomognete kad su već svi stoka? Pa nemojte onda govoriti stoka, stoka, nijedno vas nisam vidjela u kuhinji od kad sam došla. Po cijele dane sam tu, dežuram. Dobro, sad ću samo da se Džeko zaš. Gdje mi je... To možda nije korišćeno... Bebice! To se nije otvorilo nikad. Hvala, pare. Gospodjo. Baš ste ljubazni ovi. To gazda treba da uzme. Da, gazda meni dala, gospodje, iskreno. Nijem pojma tu bile. Iskreno. Ko nađe njegove su? Drži ove džave. Napiši... Ja sam krenula da ribam. Ne, bavim, ništa. Ništa mi boža. Izmeni se, ne znam ništa. Ne znam, ja nije sad pripučimo tebe. Vidiš pored. Zdravo. Kako ste? Da, katastrofa. Šolje se gase čikovi. To čisti, verujte. Pa ko onda baci pepeljur i trese pepe ovdje dole? Pogledaj. Sve lepo treba se baći. Ajde bre. Pa daj pusti to bre, daj nek osmišlji bre, kasnije to. Posle ćeš, uzmi to i... Pa nemoj da izgubiš, evo ti bre. Drži to u ruke. Ajmo, ajmo. Evo je Džekva. Nek oni... Lele, ko je... Bebice, jesi uzeo hemiju možda? A da, evo je ovdje. Jesi ja. Pored lepo da ste oribali, redovno da ga ribate. Dobro. Šta je ovo ovde? Čije je ovo ovde, bre? Moje nije, ovo je na centar bilo i nikoga ne uzima. Čije je to? Ovo ćemo pa čije su te štikle? A, sad ću njim uvijek trenutke. Ako niko neće, ću ih uzmem ja, bre. Ko je ta? Dobra, treša. Pa kako da vam objasnim? Dobro. Tu je odavde? Da, lokna kosa, ova akademski obrazovana devojčica. Ne znam. Te štikle njene, ove krpe i ovo. Ne znam za krpe, ali krpe se nis, to znam. Krpe su bile na centar tamo, pa i neko izbaci. Ajde, to ćete sve lepo da sredite. Pogledaj kakav je ovaj zašeraj. Evo sad ćemo samo... Sve lepo. Daj bre, osmislite pa posle. Ne, ništa vi ne vidite, vi ne slušate ovdje. Ja, plakanjem. Važno da se pojavite za Euroviziju, vi ste baš za Euroviziju u pičku materinu. Kako mislim, ja se muzikom bavim, gospođo. Ja se muzikom bavim, ja sam... Pa ti možda ona trči da bude... Da se naguze tamo i to je, mislim, se natrte i to je to. A dobro, svako jebe ono što da... Dobro, ti dosta i radiš. Dobar dan, kako ste? Dobar dan, dobro, kako ste vi? Pa bit će bolje. Sad ću da vidim. Džekno, samo da ti se javim. Vidiš, evo ovdje ovo, mora da očistite sve što bi... Bravo, kako si? Gdje ti je ovaj bivša žena? Mo, nemam pojma. Pišem, samo... Dobar dan, vidiš, ovdje da ne bi to... Ovdje morate sve lepo da iščačkate ovo. E, čekaj. Očistite. Jer to ćete tu da te dlake svašta nešto i da sjebete vrata. Dobro. Sad ćemo da određujemo, evo ko će da čistiš. Gospođo! Šta je ovo ovde? Evo, trebamo pitamo prošlog vođu. Vidi ovo. Gledaj ovaj džoger, ovo. Ovo bi trebalo sve da stavim pored kante tamo za sveće. Pa neka uzmeš. Pa čije da je veš?
To vremenom ljudi ostavljaju pa zaboravljaju da im bač, bače... Pa čiji su jastuci? Ne znam, ko je to, on je to. Pa čiji su to jastuci? Pojme, ovo je od nas. Pa šta će jastuk u kupatilo? To mi nije jasno. Ne, ja ne šta znam. Će jastuk u kupatilo? Mora da su prosuli nešto i samo ga tu ubaci. Sve izbaci disko da se suši i pa ćemo će. Stavi tamo na sunce da se suši. Šta da pevaš ti, kako da ne? Će da peva, ona. Gledaj ovo. Ko je ovo jeo? Ko dobija hranu ovde? Pa to su ili odabrani, pa dođu ovde jedu da bi ovi naši gledali. I ili... tako ostavi, neće da baci. Da. Jeli, dečko, ko je dobija hranu ovde? Šta? Ko dobija hranu da jede? Dobije, ovo su odabrani sad. Ne, sad će da dobije. Dobijaju hranu, dođu Bođo, ovde, jedu i... A, kako se zoveš, izvini? Kako se zoveš? Samir. Reci mi jednu stvar, taj spisak koji pravi. Dobro. Šta, kako funkcioniš to, šta je to? Da, iza... Ne, prviš ti valjda redosled, ili ti praviš? Ne, šta radiš? Ja samo pi... Šišala si se? Ajde, mali! Gde je ovaj dečko, bre? Izvini, brate, daj bre, ajde bre, gde si bre? Zavatavio me s ovim čiškom. Čekaj da vidim tamo situaciju. E, to je sad, ja mislim, tamo besprekorno, jer juče je ušla kuma, prvo sve počistilo sa ovim momcima. Gledaj ovo. Ovo je fina ekipa odabrani. Svi su činimice, pedantni, uredni. Što ću da vidim? Ovo će biti za pohvalu. Buba. Gazdo, smislili smo pesmu, pa dobro ćete nam je ukravo. Vidite kako je čisto. Da, dobar dan, kako ste? Evo vidite kao i ovo što je uredno i čisto. Ishvalio sam vas ja, već. Jeli, a ko je tamo dobio hranu, jeo pa ostavio? Kaže, odabrani. A, tamo može... Tamo da pire i sos i tako to. Ne znam, mi tamo ne jedemo. Mi ovde samo jedemo galo. Ja sigurno. Nisam tamo. Da. Ne znam ko je jeo. Oni ovaj špored neće ni uprljati jer im stiže hrana tri puta dnevno. Da. Dobro, malo nešto kuvamo i to je to, da, vrlo malo. Računa. Da, evo sad smo došli za radnje, pa kad treba da spakujemo sreću. Da li ste za jednu kaficu džehva nekog... Ne, ovo trebate neki... lepo da oribate. Da. Ej, devojčice, ovo rernu neću da vidim ova stakla ovako. Žica, cif. Tako, da isprljamo ono ruku. Hoćemo, tek smo sinoć došli polako. Dobro, baš mi je drago. Lepo ste se, znači, uselili, lepo. Da. Onda treba da vodite računa. Neki nismo ni odlazili. Eto, vidiš, znači ti si tu bila. Jesam. Baš mi je drago. Onda je preslačena. Ribala sam ja. Molim? Kada? Ribali smo. Kada? Ribala sam šporet i ostalo. Rerno. Vidi rerno. Rerno i ostalo je. Da, ja... To nikad ne mogu da odribam. Molim? Kod kuće isto. To se sad malo, malo deterđenta, malo Coca-Cola, pa se izriba lagano. To lepo, neće da govoriti. Coca-Colom. Cif i žica. Da. Pa ti znaš koliko košta Coca-Cola. Coca-Cola, malo. Ne treba Coca-Cola, imate žicu, imate evo ti ovo za odmašćivanje. Kako ne znaš ti, je li vodiš računa domaćinstvo ili samo... Vodim, imamo restoran. Evo, kako ne imaš vodim. Restoran? Je, sramoto moja. Restoran da. Imaš i tako si. Kako ćeš ti da budeš gazdarica ako ne znaš? Pa jesmo. Pa kako ne znaš? 7 do 1 radili u Smederevu. Zna vaša prijateljica Ljilja, pričali ja? Smo iz Vojnarskog u Restu. Bukelić ja. Pozdravila sam onda, nakvalila sam. Ja hipnotizira. Ljilja, što se druži sa Vesnom Rivas, što je... Ljilja. Hoće da se odmasti lepo i da oribaš. Da, hoću. I pod lepo imate lepi džoger, dobili ste... Da, imamo sve. Ajde, dođi mali. Da. Tražić. Da, ljubiče. Dođi. Samo da se brije. Sve lepo da sredite kuću. Nemo da mi zatvaraš tu rernu, nego da uzmete da joj ribate. Ja, samo ovo da završimo. Čekaj, bre, sad nije tema za drugovizija. Od mene je papir. Izvinite, sad, tako... Pa, nemoj ti, molim vas, valjda, vidite koja je došla. Da li si potrčala da ribaš nešto? Jesam, ja sam bila prethodno... Pa evo, vidi tamo da... rerna prljava katastrofa. Ali bolje je... Pot, prljava. Je bolje situacija ove nedelje nego prošle. Ove devojke što sam bila tamo, ostaje da. Kaos. Prljava je vidiš. Kuća bila 10 puta od ove. Znači, užas. Kako ne znam kako je bila, kako si ostavila? Užas, ostavile su katastrofa, Milena je sve sredila. Eto, vidiš. Ona se zabrinula za drugoviziju. Dobar dan, kako ste? Pa dobro, evo došli da im šta radite. Dobro, to, vidi ovaj tanjiri ovde. Ponijet ću ja to sad. Kad se budemo vraćati.
Ajde, ustajte. Evo ga Bukilić, leži, sunča se. Ajde. Halo. A kad Crnogorac, bravo. Zvolite, gospodine, ulazite unutra u sobu i tamo dim šta će da... Čije su ove stvari ovde? Kafa, činice. Evo, slike i prilike jednog Crnogorca. Pa nije ničije, pa čije onda? Vezi Crnogorca. Ajde ti, ustaj. Idemo, kako nećemo, nešto da radimo. Pokupi ove tanjire, ove činice. Nisu to moje tanjire. Sad ćemo da vidimo. E, sad ćemo, ajde, vas dvoje pokupite to. I sad ćemo da vidimo... Dečko, alo, ponesi nešto. Pa nije moje, brate. Pa nije moje, nije moje, moje sigurno nije. Nije ni moje tek, vjerujem. Ajde. Baš nije, aj pokupi neko drugi, ne mogu ja kupiti. Da. A koji si on, šta je on, koji je on kurac tu ovde? Neće, slušaj. Čime se bavi taj? On? Da. Bivši futbaler. Jeste, da. Pa došao ovde češlja vunu. Vidiš ove krpe isto, stavi tu džak. Da. Ovo je prljavi džak, lepo da ovo kupatilo, sve su vas jebali. Vidite, kafu. Ovo je matora očistila dva puta. Šta je ovo, kafa? Ja, mislim da je možda kao pijesak neki. Ha? Pijesak. Odakle? Mora iz ekonomskog dvorišta. Pa šta su radili? Pa, Bog zna, možda su pravili nešto. Pa ne možete da zapušit ćete kanalizaciju. Znam sve. I te dlake, bre, gledaj ovo. Teško ih je sve dovesti u red. Vidite. Pa daj, bre, pa svako, nisam ja, nisam ja. Evo, kaže ona peškir, evo, uzmiš lepo, opereš ovaj peškir, pa staviš tamo, pa cediš sudove, pa tako. Tako je. Zumeš? Lepo. Da, ajmo. Idemo. Idemo. Ajmo. Kako tako to preko noći oni postanu bitni? To meni nikako nije jasno.